Posjetite Čikabaleta, jako kvalitetan kanal i ja vam preporučujem da ga okrenete. Ohajo svima, od vaš seksi srpski Shinigami i u ovom klipu ću vam pričati kako da znate da li je neki anime dobar. Pre svega, kada započnete da gledate neku anime seriju, taj anime treba da vas uvede u nekakav totalno drugi svet. Jednostavno da gledate tu neku anime seriju, da se totalno izgubite i da zaboravite uopšte gde se nalazite u realnosti. To jeste da vas ubaci u vaše razmišljanje ili u vašu glavu. Da okusite nešto što je neko zamislio i pretvorio u priču. Ta priča mora da vas ubaci nekako, sad nemojte me shvatite pogrešno, ali u neki trans. Jednostavno, kada gledate, da se jednostavno osjećate opušteno i da budete bukvalno spojeni sa tom pričom, sa vašim glavnim likom i sa tom situacijom u kojoj vaš glavni lik prolazi. Jednostavno, da se utopite u taj svet i da vidite... Aha, što je on tu hteo da kaže? Da priča probudi neke nove emocije u vama. Tu priču je napravio neki čovek i iskazuje neko njegovo mišljenje i dosta je uložio emocije u to. Ako su njegove emocije toliko dovoljno jake da sprovede to kroz napisanu priču i da sprovede to kroz animaciju i to da prenese vama, evo da to zaista jeste remek delo. Zato što ste vi osjetili nešto novo. Ako imate takav nekakvi doživljaj, onda znajte da je anime bio dobar. Hvala što ste gledali i mi se vidimo u sledećem klipu. Sayonara.